Svaki treći je bio konzument heroina. Kupim kilogram i po heroina čistog. Jozefštad, jedan od najstarijih zatvora u Evropi, sagrađen 1830. Važi za najozloglašeniji zatvor u Austriji. Zatvor je veoma star. U zatvoru pod je crn, što je veoma čudno i napravljeno sa namerom da bude depresivno i da što više utiče na tvoj mentalni sklop. Trgovina narkoticima uvek zvuči kao način da se brzo i lako zaradi velika količina novca. Međutim, priča našeg sagovornika dokaz je da na tom putu postoje zamke i prepreke, opasnosti izdaje. Ratovi koji su tokom 90-ih zahvatili Jugoslaviju razorili su i mladost cele jedne generacije. Rođen sam u jednom gradu u Srbiji, nedaleko od Beograda. Mogu da kažem slobodno da je moja generacija bila osuđena od samog početka na propast, znači nikakve šanse nismo imali. Statistički gledano, svaki treći je bio konzument heroina. Heroin i trava. Uzmemo ja i ortak, recimo 100 grama trave. To su bile neke sitne količine. Paketiramo sve, kupimo vagicu, organizujemo se, ti zoveš ovu ekipu, ja zovem ovu ekipu. Ovom ćemo da damo, ovom ćemo da uvalimo, pa ćemo posle da mu tražimo pare. Ali opet u Srbiji to i ne isplati se. Deceniju kasnije sagovornik se povezuje sa određenim ljudima koji su radili u Beču i odlučuje da posao nastavi tamo. Imao sam jednog prijatelja, čuo sam se s njim, otišao sam tamo. Čujemo se da se nađemo u jednom restoranu. Malo sam bio skeptičan, nisam znao kakva je roba u pitanju, nisam imao poverenja u njega. Vidim se s njim, kupim heroin od njega. On je upakovao tih 100 grama u onaj tabak, stavio, dao sam mu keš u novini. Otišao sam ja prvi, on posle mene. Gledam levo, gledam desno, sve očekujem, sad će da me zaskoče, da me uhapse. Došao sam na gajbu, opremio sam se rukavice, kesice, vagica, aluminijumska folija. Grama nije mnogo, to je kao jedna čokolada. Vrtiš kroz ono, ona se pretvara u prah. Robu sam mešao puta tri. Znači, na tih 100 grama ja sam napravio 300 grama kvalitetne robe. Kada sam pripremio robu, bilo je vreme da se ta roba i proda. Onda kontaktiramo potencijalne mušterije, te švabe, ima tu i nekih naših, ali ono, u suštini švabe je taj koji ima para. Lakše i donekle za njega bezbednije od nasumičnog kontaktiranja nepoznatih kupaca bilo je upoznavanje kupca licem u lice, i to na mestima gde se oni okupljaju. Austrija ima puno Hilfe House, oni to zovu, to su kuće gde im se pomaže, gde se leče narkomani, gde se okupljaju narkomani.
Austrija znači ima taj sistem da mu da lekove koji će da mu zamene tu krizu dok se on ne snađe i to se daje u tim ustanovima kao što su te pomoćne kuće ili tih Hilfenhaus. Tu dolaze i crnci koji gledaju, smatraju, vrbuju da prodaju svoju robu. Ima i prikrivenih inspektora, znači tu. Ja u toj grupi ljudi umem da ocenim ko je potencijalni moja mušterija. Pričam malo s njim šta, kako, ja kažem ja sam korisnik i ja koristim to. Imam ovo, dam mu gešenk, poklon, ostavim mu broj telefona. Tu grupaciju ljudi i poznajem ih kod kuće, znači znam se s njima, znam kako razmišljaju. I tako je posao polako počeo da se širi od usta do usta, od preporuke do preporuke. Broj stalnih klijenata se stalno povećavao. Imao sam razne mušterije, i doktori, i bračni parovi, i ljudi koji imaju stalan posao, ili ipak to je neka sigurica da će da ti vrati pare. Upoznam i Švabu koji je imao firmu, a isto imao problem sa narkoticima. Upoznao sam ga tako što sam mušterija koja je dolazila, ona me spojila s njim. Pomaže mi u jednom smislu da nađem još mušterija, što za heroin, tako i za kokain. Po tim žurkama tu više se koristi ili sintetička droga ili ovo kokain. Švaba mi je bukvalno bio vozač narednih par meseci, pošto je imao svoju firmu, bio je fleksibilan, pozovem ga kad god. Broj klijenata je počeo da se širi, što je nametalo potrebu i za nabavljanjem većih količina robe, a samim tim i povećanjem radne snage. Bio sam prinuđen da dovedem još nekog kako bi mi pomoglo da ovo sam ortaka iz mog grada, koji će da radi u ulicu. Upoznao sam ga s mušterijama, pravimo sistem da ne bi nas policija provarila. Znači, bez telefona, bez ničega, na određenom mestu, u određeno vreme, ja mu ostavljam robu. On dođe u to određeno vreme, uzme robu i ostavi pazar od juče. Drugar, pošto nije imao ženu, izašli iz zatvora. Vodio sam ga u noćni klub u Beču, gde su elitna prostitucija. Plaćao sam te troškove ja, kako bi stimulisao njega da radi i da ne krati robu ili šta već. Kao što znamo da ume to, da se radi. Imam jednog radnika. Roba ide svakoga dana sve više i više se prodaje. Dolazimo do potrebe da nam trebaju veće količine. Preko Bugarina koji me je spojio, da se upoznam s ljudima koji dolaze iz Turske, koji prolaze tu, to im je bila neka ruta, znači nisu prolazili zbog mene, nego su prolazili gde su nosili robu dalje. Čekam poziv od prevoznika iz Turske, nalazimo se na aerodromu. Sumnjičao sam dosta, velika je cifra u pitanju, radi se o kilogramu i po heroina čistog. Dolazi lik, sve je okej, ostavlja. To mu je već bilo plaćeno na drugi način preko prijatelja, znači ja nisam imao nikakav keš da dajem tu. Uzimam robu, zdravo, zdravo. Udaram robu puta tri i opet prodajem našim mušterijama. Posao ide i dalje, sve više i više pare pristižu. Ja uzimam kola, troše se pare, renoviraju se stanovi, uživa se, kupuje se garderoba, kupuju se kvalitetni satovi, patike unikatne. Ta želja iz mladosti sad
i došlo u prvi plan. Prodajna mreža se sve dalje širi, mušterije je sve više, kao i posla. Dolazi situacija da dovedem još jednog radnika, zato što imamo mnogo posla i ne može da se postigne. Tokom noći pakujem robu, po 2-3 sata spavam samo, pakujem, odem, ostavim robu u jednom bicirku. Sad čekam da on ostavi novac od juče i da uzme robu. Kad uzme robu, ja sam uzimam novac koji ostavio, idem da ostavim drugom robu i onda ja nemam nikakvu robu kod mene, samo kontakt sa mušterijama. Čak ta dva radnika nisu ni znala jedan za drugog da su tu. Svaki dan se prodavala roba, sve više i više, sve više i više. Znači, nisam mogao da postignem to. Sve više para, to su pazari od 4-5 hiljada eura dnevno i sve mi to liči kao neka fabrika. Sam profil takve klijentele podrazumevao je da su neprijatne situacije morale povremeno da se očekuju. Dolazile ponekad i do vatrenog okršaja pri uzimanju malo većih količina. Zastrašivanje. Znali smo da se izvučemo iz takvih situacija. Ubrzo ovaj kriminalni posao postaje toliko razgranat da naš sagovornik shvata da će morati da uključi još nekoga. I to ni manje više nego osobu u koju je najviše imao poverenja. Pod velikim pritiskom sam bio i nisam spavao kako treba. Bio sam prinuđen da pozovem majku moju, niko ne zna za nju. I žena mi pomaže da pakujemo robu. Kuva mi ručak, sedi tu na gajbi, jer ja nisam sam to mogu sve da postignem. To je, nažalost, ružna stvar. Imao sam sreće što, eto, majka nije završila u zatvoru. Kad tako nešto radiš, mislim, ne možeš u nikog da veruješ, u nikog ne možeš da imaš poverenje i onda to je razlog zašto sam pozvao baš nju. Posao se nastavlja punom parom, ali počinje i paranoja koja postaje sve jača. Imao sam situaciju, dolazim gajbi i učini mi se upaljeno svetlo. Pa se vrtim u 4 ujutru oko stana, da li je tu neko došao, da li me čekaju. Pritisak mentalni mnogo veliki. Počinjem da viđam iste osobe, sve mi je sumnjivo, nikom ne verujem. Imao sam situaciju jednu baš gadnu. Kada sam trebao da pokupim robu za ortake da im ostavim ujutru, obično sam je krio po raznim podrumima. Dolazim do zgrade, ulazim unutra, vidim žena, starija gospođa, nosi veš. Čekam lift, vraćam se, ne mogu da uzem, idem do četvrtog sprata, kao tražen sam nekog, nema nikog, vraćam se nazad, izlazim iz zgrade. Kroz 45 minuta vraćam se na lokaciju istu, opet me žena vidi. Pogledi su se ukrstili i već sam vidio da nešto, ona osjeća da vidi nešto. Pretpostavljam da je mislila da sam lopov. Sat i po posle toga vraćam se do iste zgrade. Gospođe je nema, otvaram podrum onim ključem, stavljam robu u gaće. Čujem jaku šipu automobila. Znao sam da je policija, jer bilo je kasno uveče. Thank you.
popio se uz bagrem jedan koji je bio tu. Mi vidim policija ide. U jednom trenutku policajac njihov prolazio pored mene. Meni je srce toliko lupalo jako. Imao sam utisak da ima da čuje moje otkucaje srca. Završi sad ovo, samo prođi sad nekažnjeno, dosta više je bilo. Vraći se, idi kući, više, kraj. Psihički ne mogu više da izdržim. Na svu tu paranoju moju, i ovaj švaba što sam se družio s njim Nemac, on mi govori, idi kući, dosta je bilo, nemoj više. I tu sam osetio nešto, mi je govorilo kao da treba da ga poslušam, da idem stvarno. Rešio sam stvarno da se vratim u Srbiju. Dva dana posle toga, eto mene na autobuskoj stanici, švaba me dopratio, čekam autobus da krene ka Srbiji. Dolaze inspektori, staju na autobuskoj stanici, za 5 minuta kreće autobus, mislio sam to je to, sad će da me podignu, završio sam priču, tačno su znali gde sam bio i da treba da krene za Srbiju. Oni pregledaju svakome pasoš, tenzija. Rekao, dao sad na samom kraju da pred autobus, pred polazak da nastradam. Dolaze na mene, pregledaju mi pasoš, sve okej, u redu, tražili su nekog migranta. Završili su taj pretres tu što su imali, sve u redu. Pitam šofera kad krećemo. Čekam samo da prođemo tu Austriju, da izađem iz nje. Tižem kući u Srbiju, slobodan sam. Po povratku u Srbiju, život se nastavlja na ustaljeni i donekle poboljšan način. Stan smo sredili, renoviran, sve novo, kupatilo, kupili smo auto, garderoba, satovi, sve tu, novi televizori, nameštaj. Svi osjećamo blagodeti toga. Istovremeno, kontakt sa Bečom nije prekinut, a tamo razrađen posao nastavlja da se razvija sve dok jednog dana... Taj lik kog sam ostavio da radi, on je u Beču. Na vezi smo preko lažnog profila na Facebooku. Kuckamo se šta kako, idi, vidi se s ovim. U jednom trenutku ne javljaju mi se prepodne, ne javljaju mi se popodne, ne javljaju se sutra prepodne, šta se dešava? Odmah crne misli rade, da nije policija reagovala. Zovem prijatelja jednog da obiđe stan od ovog ortaka, on odlazi tamo, kaže policija razvukla traku, odmah sam znamo da je uhapšen. Za ovog drugog saznali smo preko prijatelja da su ga digli na ulici i njega. Ja sam kod kuće, smatram tu sam na bezbednom, izvukao sam se, da malo nisam uhapšen, ali malo po malo počinju da mi pristižu poruke mušterija. Treba im roba, već neki period smo ih navikli. Kad se radi takav posao sa heroinom, jedan dan, ako se stopira, ako se nema robe, oni idu na drugo mesto i automatski se gube mušterije. U taj period imali smo baš dobar posao, znači to su cifre 4, 5, 6 hiljade eura dnevno. Ja sam u dilemi, ne mogu da spavam lepo, pare se troše kod kuće. Razmišljam da se vratim nazad i da podignem taj posao. Ali svestan sam rizika koji može da bude. Znam da su oni uhapšeni, znači sledeći sam ja. Imam jednu komšiju za advokata koji mi uvijek da dobar savjet. Viđam se s njim, šta da radim, da li da se vraćam. Pita me koliko veruješ momcima koji su pali. Ja kažem za jednog poznajem ga malo duže. Verujem da neće da priča o meni. Ovog drugog manje poznajem. On mi kaže nemoj da ideš, gotovo, namestit ćete, uhapsit ćete, sigurno 100%.
kao što su narkomani naučeni na heroin i zavise od toga, tako sam ja naučen na novac i na posao koji smo postigli. Uprkos svima koji su mi rekli, nemoj ideš, uhapsit će te, ja rešim da se vratim. Povedem ortaka jednog sa mnom, on je krenuo autobusom, ja sam krenuo autom, idemo za Austriju. Imam strah od toga da na granici možda je raspisana poternica i da će tu da me stopiraju i da će tu da se završi priča. Dolazimo do granice, Horgoš, Pastoš, Zvob. Pokažite auto, otvorite gepek. Sve u redu, piči dalje. Zovemo samo najkvalitetnije mušterije, ostvarimo s njima kontakt. Čak i oni nama kažu, bre, vi ste ludi Srbi, dolazite da dignete posao i uhapšeni sve. Posle nekoliko dana kada su najveće mušterije pridobijene nazad, a posao nastavio da ide svojim željenim tokom, sagovornik i njegov prijatelj odlučuju da uzmu kratak predah. Našli smo se, krenuli smo prema kafeu, prazne ulice. U jednom trenutku prilazi nam jedna devojka, nasmejana sva, pita nas, ej, odakle ste, šta radite, na engleskom pričamo, ona pokušava da nađe neku ulicu, rekla nam je koju, ja nisam bio siguran gde, nije ni ortak bio siguran. Mi smo rekli, imaš tu stanicu, možda pogledaš. Ona je bila malo onako, čudno je delovalo zato što opipavala nas je dok smo razgovarali. Oko struka. Imala je taj neki prisni kontakt. Odjedan put automobil dolazi, ona pokazuje značku, vadi pištolj, postao policaj, mi ruke gore. Ja kod mene nemam ništa, ortak 70 grama u gaćama. Gotovo. Eto, uhapsili su nas. Vratio sam, svi su mi pričali da se ne vraćam, ja sam se vratio i eto, gotovo sam. Stavljaju nas na kola, bacaju nas, vezuju nam lisice od pozadi, ubacaju nas u kola, jedan do drugog. Dolazimo u policijsku stanicu, uzimaju nam dokumenta. Ko ste, šta ste, ispitivanje kreće. Do jednog momenta dok ne vidimo da stavlja rukavice za pretres njihov kolega. I mi vidimo da će da vide ovu robu što ima orka kugaćama. On uzima robu, baca kod klupice, na šta je policajac koji je sedao za pultom video, aha, drogen, i tu nam je našlo to. Ortak je to uzao sve na sebe, ja nisam imao ništa, ali je već bila raspisana poternica za mnom. Razvaju meni njega, mene odvode u policijski podrum, skidaju te golog, gledaju sve šta imaš, zatvaraju te, ja sam bio tu dva dana. Taj podrum gde su me držali je bukvalno bio betonski ceo. Lego sam, bio sam suviše premoren od svega. Krov je bio rupičast i prokišnjavalo je. Imalo je jedno ćebe i tanak dušek. Raus! Okej, u redu, brate, sad ću. Vodili su me da me slikaju, da uzmu otiske prstiju. Slikali mi tetovaže.
slikali mladeže i vode me kod inspektora na razgovor. Pošto nemački nisam pričao, a engleski oni ne žele, imao sam pravo na prevodioca kog sam tražio. Inspektor mi pita, što si se vratio? Došao sam da širim poslovanje, nešto, neku firmu. Oni kaže, sve znamo, sve imamo, pokazali mi slike u kompjuteru, pokazali mi sve. Kada mi inspektor pokazao slike, telefonske razgovore, šta ste mi imaju protiv naše grupe, bilo mi jasno da smo, cela ekipa, da smo bili praćeni dva i po meseca. Znao sam da je situacija veliki problem i znao sam da bez advokata nemam šta da govorim. On tada počinje da shvata i kako je u stvari došlo do toga da policija razotkrije lanac trgovine narkoticima koji je mesecima vodio. Prijatelj Švaba koji me vozio autom bio je uhapšen u nekom momentu. Našli su mu robu i kakav je sistem tamo, kaže mu da će da mu oduzmu i stan, i posao, i auto, i sve, ako ne sarađuje. A šta znači saradnja sa njima? Da nastavi da uzima robu, da se ponaša sve normalno kod jeste, da dozvoli telefon da mu se sluša i da javlja gde me vozi auto. Sad mi je bilo jasno zašto mi je Nemac govorio da idem kući, da je dosta, da nema potrebe da radim više to što radim. Znači, klupko se obmotavalo. Nije mi bilo jasno samo zašto sam bio pušten na autobuskoj stanici da se vratim kući, ali smatram da su čekali nešto više, da su imali akciju, da nas uhapse sa većom robom, da su ciljili na veće količine. U policijskoj stanici nisam dao nikakvu izjavu. Oni su mi pokazivali slike, pokazivali su mi sve. Ja sam video da situacija je ozbiljna i znam da treba advokat u takvoj situaciji da se uzme. Nisam teo ništa da priznam. Ubrzo posle toga sledi premeštaj na drugu, znatno ozbiljniju lokaciju. I ovde što, inače, najstari zatvor u Evropi i najveći, sagrađen 1830, ako se ne varam, to je austrijski car, gradio 7 godina i važi za jedan od najzlogašenih zatvora u Austriji. U Jozerštadu zatvor koji prima 950 ljudi, ako se ne varam, a u trenutku ima oko 1100, što znači da je prenatrpan. Da, zato je velika tenzija i nervoza. Ima Arapa, ima Crnaca, Albanaca, ima i naših dosta. Naši su većinom zbog droge. Kad sam došao u zatvoru, idemo tuširanje, skidanje, kupanje, daju ti garderobu, drugu, tvoju zadržavaju na pregled, milion formulara, i vodite kod doktora. Samo sam čekao krevet da legnem, da se odmorim. Zatvor taj, on ima Einzelzeller, to su samice, ima sobe za dvoje, ima sobe četvorke i velike desetke. Stavili su me u tu desetku, ja sam bukvalno prespavao sledećih dva dana. Kako sam bio u toj sobi, istigao mi je bešluz. To je obrazloženje zašto me drže u zatvoru. Evo onda čitam imena i prezimena. Lik koji sam ga doveo, što je bio tu desetinu dana, on kaže da sam ga vrbovao, obučavao. Tu mi se čak i majka spominje. To jedini čovjek koji je znao, to je taj koji je pričao kako bi stvorio sto veću sliku o meni, da je to neki moj porodični kriminal, da ja to radim dugogodišnje, kako bi sebe spravo. Ne znam šta je pretpostavljao, da li je mislio da pošto je kockar u prirodi, kocka dosta, da li je mislio da će da ga puste iz policijske stanice ako bude više verodostojan,
što mi je kasnije pravilo problema, jer je pričao mnogo više nego što su sama policija znala. Pričao je da majka moja da mi je pomagala da pakuje robu, što niko nije znao osim njega. Mislio je verovatno da ću da dobijem doživotnu robiju i da više nikad neće da me vidi, kako bi spasio sebe. Ovaj drugi, koji me molio da dođe u Austriju da radi, da nema para, da ima dete, da treba da radi neki dinar, on je rekao da sam ga vrbovao i obučavao za 10% od zarade. To su ova dvojica koji su bili uhapšena dok sam ja bio u Srbiji. Prilikom sledećeg izlaska pred istražnog sudiju, sagovornik mora da donese tešku odluku. Kod istražnog sudije, prevodilac iz Srbije i pita me da li želim da pričam, da li ovo. Ja sam bio spreman da se borim zato što video sam da su me izbombardovali moji ljudi. Jel imaš advokata? Ja kažem, nemam još. Ona mi kaže, uzmi prvo advokata pa onda pričaj, a sad kaži da nemaš komentar. Onda kreće onaj teži deo, kad ti se srce stiska i bol koji osjećaš u grudima, a to je da li ću vidjeti ponovo porodicu moju, da li je sve ovo vredilo od toga, s kakvim ljudima radim, da li su od poverenja ili su cinkaroši. Tenzija je velika jer si svo vreme u iščekivanju. Puno imaju problema sa Srbima i rešili su da daju velike kazne. Na kupanju, na tuširanju, ja i jedan lik za krađu automobile bio iz Litvanije, stoji pored mene, Srbin jedan pored mene. Lik preko puta, Arapin, gleda konkretno na nas, pita ga Litvanac, vas iz problemu. On pada, uzima džoger što je bio tu. I u tom trenutku ulazi čuvar, pita šta je bilo, šta je bilo, mi kažemo lik viče galami, Allahu Akbar. Nakon takvih situacija šalju mene u drugi blok, Litvanca u drugi blok, Arapina isto, da ne bi došlo do veće eskalacije. Ja dolazim u ćeliju, u novu, na vratima vidim naše prezime i ime, naš čovjek. Otvaram vrata, vidim prijatelja kog znam ceo život. Zdravo, Razvaru, zdravo, šta ima? Kako si? Čak su mi učinili uslugu što sam prešao tu dole. Imaš dva izbora, ili da piješ lekove, medikamente, što su oni veoma voljni da ti daju, ili da budeš sportski tip i da treniraš kao što smo i mi uradili. Šetnje je sat vremena, ako pada kiša, nema šetnje. Teško je zbog toga što desi se da nedelju dana pada kiša i da nedelju dana nema šetnje i da si zatvoren u sobu i ubija te psihički. U zatvoru može da se dođe do telefona koji su tajno unešeni. Ja sam imao priliku da budem celu noć na telefonu sa mojom porodicom, gde smo razgovarali. Rumun prijavi telefon čuvarima. Odmah posle epizode Iza rešetaka, pogledajte najnovije događaje iz Crne hronike koji su obeležili prethodnu nedelju emisija Na mesto zločina. U zatvoru
može da se dođe do telefona koji su tajno unešeni. Ja sam imao priliku da budem celu noć na telefonu sa mojom porodicom, gde smo razgovarali. Rumun prijavi telefon čuvarima. Pozovem ga na tuševima, zato što tu nema kamera. Pitam ga zašto si uradio to, čemu i ti koristiš telefon, šta je problem? On gleda mene kao šta te tebe briga, šta ti interese. Udario sam mu šamar. Pa su me vratili opet u zatvoreni deo. 23 sata si zatvoren, sat vremena šetnje. Nemaš mnogo izbora. Ja treniram po 3 puta dnevno. Fokusirao sam se da čitam što više knjiga. U mladosti to nisam čitao. Pisma su mi pristizala, što mi mnogo značilo. Oko godinu dana sam čekao na moje suđenje, gde su me konačno osudili. Dobio sam 3 godine. Isto koliko i, da kažemo, osoba 1 i osoba 2 koje su cinkarili. Molba za pomilovanje posle odslužene 2/3 kazne rešena je pozitivno i ubrzo se našao na putu ka Srbiji. Ja sam sebe pronašao u sportu. Taj zatvor mi je pokazao gde sam dobar i u čemu sam dobar. A to je sport, što i danas primenjujem. Hoću da kažem sad današnjim klincima koji pokušavaju i misle belo kada uču da je zabavno, pa još neko pivo uz to, da sve to ne valja i da će sve to indirektno da im uništi i njih, kako njih, tako i njihovu porodicu, tako i njihove prijatelje i okruženje sve. Nema mesta za kriminal, nema mesta za drogu. Milion drugih stvari ima mogućnosti da se zaradi novac. Nisu više 90. Život je samo jedan. Nema povratka, nema reprizu.